Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u TV Slagalicu. Znate da su u toku kvalifikacije za četvrtfinale 99. ciklusa. Ostalo još samo nekoliko emisija do početka četvrtfinala, ali ima još mesta za isto. Na poziciji plavog takmičara Ema Zoronjić, pobednica od juče. Dobroveče. Dobroveče. Kako je juče bilo? Lepo, zadovoljni sam. Zadovoljni ste. Dobro. Spremni za večeras? Da. Dobro, će biti isto kao juče, možda bolje? Ja se nadam da će biti barem isto. Dobro, mi se nadamo mnogo srećem. Želim da ćemo uvesti vašeg protivnika na crvenoj poziciji večeras. Dušan Marković, student iz Novog Sada. Dobroveče. Da, dobroveče. Dobro nam došli. Hvala. Kako ste vi? Super. Iz Novog Sada ste, studirate šta? Studiram fakultet digitalne produkcije. Iz Niša sam, ali godinu dana studiram u Novom Sadu. Kako je u Novom Sadu? Super. Dobro, pozdravite mi ga. Vidim da imate malu tremu. Dobro, prvi put pred kamerima. Prvi put. A u školi? Mislim, na studijama, jeste bili malo ispred kamere? Nisam. Niste, dobro. Ima vremena. Gledate nas redovno? Redovno. Neka omiljena igra? Skočko. Skočko, dobro. Da ne dužim, mnogo sreće vama želim. Pokušajte se opustite i izvolite one vaše pozicije. Hvala. Spremni smo, krećemo sa prvom igrom, to je naravno slagalica. Tražimo što dužu reč u prvoj igri. Večeras dame imaju prednost. Tema prvo, Biroslava. Izvolite. Stop. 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 OBO. Stop. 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 DOS. Stop. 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 ILR. I. Stop. Stop. OC. Vreme. I vreme nam je isteklo. Ema, koliko slova? 10. 10. Vaša reč? Vaša? 7. 7. Ema, da čujemo reč? Oslobodioci. Niste dobro prebrojali, oslobodioci ima 11 slova. Vaša reč je bila? Borioci. Borioci. Nažalost, ta reč ne postoji u rečniku srpskog jezika, ne možemo to da prihvatimo. Naša reč je oslobodioci, 11 slova i u ovom prvom delu nema poena. Da vidimo kako će biti u drugom delu igre. Birajte slova. Stop, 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 stop. LGE. Stop, stop. N i N D. Stop, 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 stop. R P, vreme. Isteklo vreme, Dušane? 9 slova. 9, vaša? 11, ovaj put. Jeste dobro izbrojali? Da. Da čujemo, Ema? Nepregledni. Nepregledni. Vaša je bila? Pregledni. I naša je nepregledni, 11 slova i evo, Ema, poena, 27 za vas. Na redu igra sa brojevima. Ema prvo bira brojeve da vidimo koji će biti zadati. Stop, stop. 804, koristimo sledeće brojeve. 637, 9, 20 i 50. Vreme. Stop.
Vremena više nema. Ema, koji broj prijavljate? 803. 803, vi? Isto 803. I vi 803. Dame imaju prednosti, izvalite da čujemo. 50 puta, otvorena zagrada, 7 plus 9, zatvorena zagrada, plus 3. To je to. Da vidimo kako je kompjuter došao do zadatog broja. Otvorena zagrada 50 plus, otvorena druga zagrada 9 plus 3, zatvorena ta druga zagrada puta 7, zatvorena prva zagrada puta 6. Evo prilike za prve poene, izvalite Dušan. Stop, stop, stop. Zadati broj ovaj put, 403 stop, koristimo. Stop, stop, 2, 4, 3, stop, 2, 15 stop. I 25 vreme. Isteklo je vreme. Dušane, koji broj prijavljujete? 368. 368. Ema? Tačan broj. Tačan broj. Izvolite. 25 puta, otvorena zagrada, 15 plus, 2 podeljeno sa 2, zatvorena zagrada, plus 3. To je to. Još 10 poena za Emu. Da vidimo šta kaže kompjuter. On kaže malo drugačije u zagradi. 25 plus 2 puta 15 minus 2. U trećoj igri sedam koraka nas deli od pojma koji smo sakrili. Ja slušamo prvi od sedam za Emu. Slušajte. Ima svoj zakon. Priroda. Ne. Dušane? Država može. Nije. Koristi se u borilačkim sportovima. Imate neku ideju? Ne, dalje. Dušane, vi? Dalje. Može biti u ravnoteži. Ema? Dalje. Dušane? Dalje. Četvrti korak glasi. Ima dva kraja. Recite. Poluga. Poluga, tako je. Odlično. Evo poslednje tri koraka. Ima oslonac. Može biti od zlata. Arhimedju je temeljno proučavao poluga. Da čujemo Dušane, korak za vas. Prvi je dobio ime po rimskom bogu svih početaka. Dušane? Dalje. Ema? Možda mesec. Mesec, tako je, Ema. Odlično, evo, ostali koraka. Šesti je nazvan po boginji braka. Ima svoje časopise, štednje ima svoj, ima svoju pretplatu, može biti i meden. U godini ih ima 12 meseca. Evo omiljene igre Dušanove. Skočko na potezu. Ema prva, izvolite. Hvala. Skočko, skočko, tref, tref. Dva znaka, jedan na mestu. Skočko, tref, pik, pik. Tri znaka, jedan na mestu. Tref, skočko, pik, herc. Tri znaka, dva na mestu. Tref, skočko, karo, pik. Da vidimo. Tref, skočko, zvezda, pik. Da li je to ta kombinacija? Jeste, poeni za Emu, odlično. Evo Dušane prilike, izvalite. Pik, pik, tref, tref. Dva znaka, jedan na mestu. Pik, tref, herc, herc. Tref, karo, tref, karo. Nema pogodaka. Skočko, pik, pik, skočko.
Svi su tu, nađite mesta. Skočko pik, skočko pik. Da li je to to, da vidimo? Jeste. Evo prvi poena za Dušane. A evo igre u kojoj sve može da se nadoknadi. Ko zna, slušamo prvo pitanje. Reč Burma je italijanska, turska ili nemačka? Ema? Turska. Tako je. I na drugo pitanje. U kom muzičkom žanru se proslavio Chuck Berry? U rock'n'rollu. Čiji konstruktor je bio Ferdinand Zeppelin? Bio je nemački. Četvrto pitanje glasi. Na kom delu tela se nosi brazletna? Na glavi, oko vrata ili na ruci? Dušane? Na ruci. Tako je, to je narukvica. Idemo na peto pitanje. Izazivači gripa su bakterije, virus ili gljivice? Šta kažemo? Virus. Tako je, idemo na šesto. Kako se naziva donji dom poljskog parlamenta? Sejm. Evo sedmog pitanja. Ime ruskog pisca Bloka bilo je... Aleksandar. Osmo pitanje glasi. Najpoznatiji miš iz Disneyjevih crtanih filmova jeste... Brže bila Ema. Mickey Mouse. Tako je. Pretposlednje pitanje. U kojoj državi se nalazi grad Smolensk? U kojoj, Dušane? Recimo, Belorusija. Ne, u Rusiji je tačan odgovor. I poslednje pitanje. Koju šahovsku titulu je imao Boris Paski? Koju, Ema? Velemajster. Tako je, titulu Velemajster. Naravno, poslednja igra asocijacije. Prvo polje ću otvoriti Ema. Koje polje birate? A1. Marama. Vrat. Ne, Dušane. A3. Marta. Šta bi moglo da bude? Dalje. Ema. B4. B4, ocena. Kolona A, baba. Tako je. Kolona B ili... Kolona B1. Ne. Dušane? B3. Mala. Dušane? Dalje. Ema? V4. Krema. Niska kolona B. Nije. Dušane? B2. B2? Da. Košarka. B3. Nije. B1. Krug. Kolona V, lice. Nije. V3. Korona. Dalje. Ema. V2. Oluje. Dalje. Dušane. V1. Izlazak. Šta bi moglo da bude? Ili ćemo dalje? Dalje. Ema. G4. G4. Rumen. Obraz. Nije. Dušane. G3. Živ. Dalje. G2. Dren. Zdrav. Zdrav, tako je. Možda konačno? Dalje. Da pokušate vi kolonu B ili V? Ili konačno? Dalje. Dalje. Mogu ja? Pod B ode obruč. Nije, Ema. Kolona V, noć. Nije. Nije. Dušane, krug, košarka, mala, ocena. Šta bi moglo da bude? Dalje. A za Emu, krema, korona, pluje, izlazak. Dalje. Naravno, čekat ćemo da istekne vreme. Rešenje je zub. Rešenje kolone B2, kolone V sunce. Zdrav baba, konačno zub. Naš planinski vrh i poznato izletište Babin zub na Staroj planini. Zub dvojka, zubato sunce i zdrav zub. Otvorite Dušane polje. G4. G4. Cvet. Daj. Ema. G3. Dolina. Jorgovan kolona. Tako je, Jorgovan. Možda konačno? Dalje. Dušane? A4. Planeta?
Daj. Ema. A3. Čovek. Zemlja. Mi. A2. Banana. Šta bi to moglo da bude? Idit ćemo dalje. Dalje. Ema. B1. B1, mraz. Majmun kolona. Majmun. Pod B, zima. Nije. B3. Jutro. Pod B, inje. Tako je, inje. Konačno. Idit ćemo dalje. Dalje. Ema. V1. Šljiva. Kolona V, rakija. Ne, Dušane. V3. Hrana. Dalje. V2. Drenovine. Suva kolona. Tako je, sve otvoreno. Konačno je, Ema. Dalje. Šta je Dušane konačno? Dalje. Majmun, jorgovan. Suva. Šta bi moglo bude zajedničko za sve to? Razmislite, Dušane, malo. Ema, vi? Dalje. Dalje. Dušane, vi još jednom? Dalje. Ema? Dalje. Grana je rešenje ove druge asocijacije. Majmun na grani, inje se skuplja po granama, suva grana i razgranala grana jorgovana. Da vidimo ko je sutra sa nama. To je Ema, ona je osvojila 161 poen, a 20 je osvojio Dušan. Čestitam, Ema. Hvala. Odličan rezultat. Hvala. Zadovoljni? Pa jes, kako nisam. Dobro, ovako vaš izgled malo vara. Izgledate malo zbunjeno, ali rezultat govori za sebe. Drago. Nećete da govorite. Dobro. Čestite vam još jednom. Hvala. Gledamo vas i sutra. Uživanje. Gledajte vas kako se takmičite. A da popričamo sa Dušanom. Šta bi, Dušan? Trema me je pojela. Mislim da je to ključni faktor. Da. Nije lako. Jel imate neki savjet za ostale studente? Mi volimo da nalaze mladi ljudi. Da, jedno veliko iskustvo. Treba da se prijavi svako ko. Jel bi bilo lakše sad imati još jednu? Da, ja mislim da bi bilo lakše. Svakako bi. Hoćemo da pozdravimo nekog? Pa može. Izvoli. Pozdravim svog cimera Acu i komšije Niđu i Maju. Dobro, veliki pozdrav i od nas za njih. Mi imamo lep poklon za vas od izdavačke kuće Službeni glasnik. Na poklon dobijete enciklopediju srpske dijaspore. To je od nas. Pa mladi ste, evo sad imate iskustvo pred kamerama, pa ćete nam sigurno doći ponovo. Naravno. Svako dobro, Dušan. Hvala. Dragi gledalci, završila nam se još jedna TV slagalica i naravno i dalje tražimo najbolje za četvrt finala 99. ciklusa. Ukoliko želite da pogledate ovu emisiju ili neku drugu koju ste propustili TV slagalica, učinite to na našem zvaničnom YouTube kanalu. Sutra naravno na istom mestu u isto vreme. Ostanite uz program RTS-a. Prijatno večer. Doviđenje.